se Mamarium kao ideja mnogo dopada, a i znam osobu koja je osnovala Mamarium, to je Tamara Josić Šolar, ona ima troje dece, bliznakinje i jednu ćerkicu. To je mnogo lepa ideja, prvenstveno zbog toga što takva stvar ne postoji ni u Srbiji, ni u Novom Sadu, znači mesto, da kažem, dnevni boravak za mame, gde mame mogu da razvijaju sebe i svoje sposobnosti, da uče kako da se brinu o deci, uostalom, i da tokom same trudnoće dobiju odgovore na razne neka pitanja, a s druge strane i kada dobiju decu, deca mogu tu da budu sa njima, kao što sam rekla, neka vrsta dnevnog boravka, gde i deca mogu da se razvijaju. Druga stvar, mame mogu tu i da vežbaju, mame mogu da se druže sa drugim mamama i da razvije i da, da kažem, razmenjuju razna neka iskustva i probleme i da ih na taj način lakše rešavaju. I mislim da bi to trebalo se proširiti na druge delove Srbije.